Ćao drugari, evo nas u novom klipu i danas radimo specijal 1, a specijal 2 će biti posebniji. Ali danas radimo specijal 1 i šta... Ej, Vasi, Niđu, ajmo da radimo egg challenge. Šta da snimaš? Ljudi, radimo egg challenge i jedemo... I ovde, ako se ispovraćamo... Dva živa jaja, evo. Ako mislite da je neka važ, evo ga, i žumance. Evo, ja sam izmutio, ja sam... debil. Ljudi, ne. Evo ljudi, ovo je, Ajde, izmuti ga. Evo da vam pokaže samo žumance, ljudi. Ako ne uspemo da uradimo ovo, nemojte da se ljudi. Ja sam da to neki... Ja mislim da ću možda samo da ga gucnem, jer je stvarno grozno. Ja ne mogu da gledam. Ja ne sam. Idemo. Ljudi. Čekaj, na 3-4 sad. Trebalo je bilance da se izvati, žumance. Bežemo morelci. Čekaj, ja idem da pomerim kašike. Nema više. Stani, mi ćemo ti stvarno da se ispovraćamo. Ne, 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 čekaj. Neću ću, ispovraćat ću ti kuću. Mardin je stvarno. Evo ga. Popij. Ja sam sve potrvena. Ja ne mogu. Mora. Zoreš. Ja ću da nas izporaći, ja ne mogu. Evo ti pijelo. Ja moram da uspem. Ajde, Niđo, pogledaj ja koliko. Evo ljudi, još malko. Fail. Boli, fail. Si popio? Ljudi, ajmo. Ljudi, ja ovo ne smijem da radim. Čekaj da pripremim jer jednu čašu vode ovdje. Da, tu je i voda. Ne smijem. Evo ljudi, ispovraćam se. Ovo nije trebalo da radimo. Ljudi... Ovako bi to bilo za ovaj klip. Evo, ovaj i dalje ne može da... Ovo smo upropastili ovaj. Nema veze. To je to za ovaj klip, ljudi. Nadam se da vam se svidio. Evo, da vidite još jednom mog pomoćnika. Kanal mu se zove Martin Pro Games. Link u deskripciji. Ako neko ne subscribe-uje, dobije ništa. A koga subscribe-uje, neka se javi u čatu i dobija subscribe od mene. Također. I uzvrat reklamu, ako ga subscribe-ujete njega. Link u deskripciji. Opet kažem. I ćao!